Zvezdo, samo ti u mome srcu si, jedna jedina i nepobediva. Moja ljubavi, jedna jedina i najbolja. U ovom dresu ću se ženiti, sve će biti crveno-belo, ceo kraj će biti crveno-belo. Hajde da učinimo nešto za Crvenu zvezdu. Pokaži koliko voliš svoj klub, sakupljaj kodove sa Love Limenki na loveigraistrast.com i pomozi Zvezdi da dobije klubski autobus.